Pirot je sve interesantnija turistička destinacija za goste iz zemlje i inostranstva. U želji da se unapredi kvalitet usluga u ovoj oblasti i održi broj poseta, gradonačelnik Vladan Vasić danas je organizovao sastanak sa vlasnicima ugostiteljskih objekata, hotelijerima i predstavnicima turističke organizacije Pirota. Ima mnogo više turista u Pirotu i želeo sam da okupim ljude koji se bave ovom granom po dve teme. Da li možemo taj nivo turističke posete da zadržimo, eventualno i povećamo, a drugi da vidimo o kvalitetu kadrova koji rade u turizmu, kako da povećamo njihov nivo znanja. I dobio sam potvrdu da su te dve tačke bile ispravno izabrane i u narednom periodu ću sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, sa okružnom ugovornom komorom, razraditi mehanizam kako da ljude koji se već bave ugostiteljstvom, pre svega kadrove kao što su konobari, kuvari, recepcioneri, hotelijeri, da unapredimo njihova znanja. Vasić ukazuje na jedan od najvećih problema u ovoj oblasti. Zbog nekontrolisanog podizanja cena usluga, turisti su počeli da nas zaobilaze. Ta rečenica je čime se obeležila ovaj sastanak, da smo počeli da sečemo granu na kojoj sedimo, zato što smo počeli da povećavamo cene, da su to počeli da primećuju turisti i domaći i strani i da su polako počeli to da i nama, da kažem, iznose te primedbe. To je jedan od glavnih razloga što sam želeo da se vidim sa ljudima koji rade u toj oblasti i da ukažem na to. Mislim da su ljudi toga svesni i da će posle ovog sastanka, naročito sa predlogom da se napravi jedno esnafsko udruženje, razmeniti svoje ideje i da ćemo ipak učiniti neki korak napred da stabilizujemo taj trend koji je očigledno postoji u Pirotu. I Dragan Jovanović, predstavnik turističke organizacije Pirot, ukazuje na isti problem. Svesni smo mi svega toga da smo mi mlada destinacija, da ide proces u jednom pravom razvoju, ali trebamo da budemo svesni, kao što je malo pre gradonačelnik rekao, svoje cenovne politike, kvaliteta usluga i cena koje nudimo. Da ne sečemo granu na koju sedimo. Zaista, određenom pravom cenovnom politikom možemo postići i adekvatan broj dolazaka u sam grad i zadržati same goste. Naravno, uz kvalitetnu cenu i ponuditi adekvatne sadržaje. Konstruktivni razgovor trajao je oko 60 minuta. Ugostitelji su istakli da verovatno ima slučajeva zloupotrebe, ali i izrazili zahvalnost što je ovakav skup organizovan. Tih priča možda ima, ali kažem, to je možda kod ovih novopečenih koji misle da može da se zaradi preko noći. Tako da, eto, neka svako vodi računa o svom objektu, neka se trudi da nam što više bude ovde u Pirotu, u gostiteljskih radnji, da svi dođu zadovoljni i da odu još više zadovoljni nego što su došli. Hvala gradskoj upravi što je krenula ova priča, što nas je najzad sakupila, ja skoro nisam bio na nekom sastanku gde su se ovoliki broj gostitelja sastao da raspravljao i da vidi koje probleme mi imamo. Nadam se da će ova priča da traje, da se ponovo sastanemo, da vidimo, da sprečimo ove probleme koje su se pojavili trenutno. Gradonačelnik Vasić u ime lokalne samouprave obećao pomoć oko edukacije kadrova u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje filijalom u Pirotu. Ovakvo esnafsko udruživanje je novina. Pirot je primer dobre prakse. Vasić je za naredni period najavio slične sastanke sa predstavnicima tekstilne industrije, zanatskih usluga, IT sektora. Konačan cilj je smanjenje nezaposlenosti u Pirotu i Pirotskom okrugu.